Ti si ono što radiš većinu vremena u svom životu, a ja sam većinu vremena doma s dicom. Tako da sam domaćica. I kad si tako dominantno žensko ulozi kao muško, tretirajte na različite načine. Prvi je naravno da ti se rugaju. Ako ti se ne rugaju, onda je drugi slučaj. To je najčešće moj slučaj. Tretiraju me kao da sam malouman. Idem ugra s dicom, sretnem prijatelj. Šta je Škido, ti si dobar, jesu ovo tvoje cure, je super, samo nešto gleda. A šta gledaš? A ti je žena? Pa na poslu. Aha. I pustila te samog s njima. Jesi, ja mogu sam sa svojom dicom u grad, brate. Jedan put je žena bila na poslovnom putu. Nije bilo tjedan dana. 3. dan susjeda me zaustavlja. Bog, Škiljo, kako si? Dobro sam, hvala ti. Kako je žena? Dobro je, hvala. Je li bolesna? Ja govorim, nije, zašto pije? Pa vidim tebe stalno s njima. Ja govorim, nije, pa ti je. Pa na putu. Aha. A kad se vraća? Ja govorim, za 5 dana. Aha. A ko je s njima? Ja sam s njima. Dobro, ti si s njima. Ali ko ih hrani, ko ih oblači, to? A ja? Ti ne mogu vjerovat. Ja znam, majica ide gore, kad će idu dole, hrana ide u usta, bravo, kako si ti pametan.